ovako, redakcije RTS Nauka i svim gledalcima želim da čestitam novu godinu, da poželim sve najlepše, mnogo sreće, uspeha, zdravlja, a ne bi bilo loše i da neka od ovih mlađih, ovi što završavaju srednju školu, upiše fiziku, pa da se mi onda ovde malo družimo, vidite da svašta nešto interesantno imamo, a i mnogo toga može da se nauči.